Jovan Denović, atletičar Trepča, sa nama. Govorimo o nastupu Saše Miljkovića u Jagodini, o planinskoj trci na Goliji i predstojećoj promociji sporta koja će se 23. ovog meseca održati u Zubinom Potoku. Ti si bio treći na planinskoj trci na Goliji. Pripremate 23. ovog meseca, je li tako, promociju sporta u okviru svetske promocije sporta, pa da krenemo redom. Idemo od Saše Miljkovića. Pa jeste, kao što ste rekli, Saša Miljković, koji je dugogodišnji član našeg kluba, trenutno sada nije u Mitrovici, trenira u Novom Pazaru sa najboljim atletičarima na Srbije i sa Rifatom Zilkićem, ali nastupa za naš klub. Rifat Zilkić nam je odveo u poslednje vreme dosta talentovanih atletičara. Možda bi bilo najbolje da mi njega vratimo ovde. Jeste, pa nikad se ne zna, možda si on vrati ovde baš u njegov grad, pošto je on iz Kosovske Mitrovice. Inače, pa da, zato što su uslovi u Novom Sadu mnogo bolje nego ovde kod nas. U Novom Pazaru. U Novom Pazaru, da. I baš su dobili sada i atletsku stazu, onda zatvoreni tunel za treniranje. Baš imaju onako dobre uslove, a i zaslužili su zato što su najbolji klub i najuspešniji u Srbiji. Ovo je bila mala šala, naravno, ali da se setimo vrednosti našeg Rifata Zilkića, mi to uvek ističemo. Jeste, jako poznat kod nas ovde, naših građana. Jeste, nastupio je Saša u Jagodini na polumaratonu i istrčao je za sat i 17, što je solidno vreme, s obzirom da su vremenski uslovi bili jako teški, bilo je dosta toplo i sparno i pobedio je, tako da tu mu je bila neka uvertira za sledeću nedelju za prvenstvo države u polumaratonu, tako da vidjet ćemo, on vredno trenira, stvarno je super, u odličnoj formi, tako da nadamo se još boljim rezultatima od njega. Da. Kako je bila planinska trka na Goliji? Planinske trke su nešto posebno, mada za vas to nije toliko naporno kako nama izgleda, jer vi imate i visinske pripreme. Jeste, ali mogu vam kažem da je i za nas jako naporno, pogotovo za nas što trčimo srednje pruge na stazi, tako da je to nešto potpuno novo i jako drugačiji osjećaj i stvarno su te trke dovedu vas do neke faze da sami sebe iznenadite koliko ste u mogućnosti uopšte da date u toj trci, tako da trka je bila jako zahtevna. Trčalo se na Goli u Dajićima, trka je bila duga 13 km i pogotovo je bio zahtevan taj prvi početni deo trke, nekih prvih 2 km, zato što se bukvalno prolazilo kroz šumu gde je bilo ogroman uspon. Onda posle toga je bilo relativno uspona, blago uzbrdo i nizbrdo. Čak smo prolazili kroz delove gde nismo videli na 5 metara od magle koja se spustila, tako da je jako zanimljiva trka i bila je jako velika borba između mene i još jednog atletičara baš iz Novog Pazara. Napred su se odvojili i poznati naši atletičari Đuro Borbilj, koji je najbolji na tim planinskim trkama, ne samo u Srbiji, nego i među najboljima na Balkanu. I Nikola Milović, koji je isto ovde naš, tako da kažem, iz Leposavića, ali eto iz Leposavića prešao na ovom pazaru, kao što ste rekli, kod Rifata. Tako da i on je srednji prugaš, to je više dugo prugaš, trči 5000 i 10000 metara, tako da njima više leži to. Ali, kao što sam vam rekao, vodila se baš velika borba između mene i tog drugog iz Novog Pazara, bukvalno do zadnjih kilometara i po. Ja sam se borio da u svakom delu trke da mu promenim, da mu odem, ali znate kako je ono, najgore je kad vam neko diše za vratom. I on je bukvalno bio cijelu trku tu i nekih 2,5 km do kraja on mi je promenio. I otišao ispred mene nekih 100 metara, da kažemo tako, ali ja sam znao da kad uđem u tih poslednjih kilometar i po, gde je staza jako zahtevna, ima dosta trave, bukvalno trnja, grana, da sam tu spretniji od njega i da tu mogu da ga stignem i čak možda na kraju i pobedim. I ništa, tako odmicala je trka i mi smo ušli u taj teži deo tih poslednjih kilometar i po, dva, da kažem, ajde neki finiš, i on nikako nije odustajao. I ja sam pozadi nekako... Šta da mu radiš već? Ne znam. I nekako u jednom trenutku sam i ja odustao i rekao kao, ma nema veze šta da radim, ne mogu, pošto razlika se nije smanjivala ili minimalno. I na nekih kilometar do kraja on se nešto zapetljao oko nekih malina, zato što je imalo dosta trnja isto. I tu sam ja iskoristio priliku da mu priđem. I onda na zadnjih 800 metara on se baš zaglavio, nije mogo da preskoči neko drvo, ja sam se tu dao maksimum, prešao ga bukvalno pored njega i kad sam se vratio, pošto je to kao neki potočić,
I onda je tu bila velika grana i on je, umjesto da je zaobiđe okolo, išao tačno na nju. E, ja sam iskoristio tu priliku, prešao pored njega, vratio se kao taj potačić i onda se skotrljio, okliznuo se. On i dalje bere maline, jel? Da, i ovaj, okliznuo se, napravio kolu, tu stao i ovaj, nekako na kraju pobedio. Tako da, verovatno trka koju ću pamtiti onako do kraja života, jako zanimljivo i lepo druženje posle trke, tako da, eto. Evo, malo se i šalimo, pošto je zaista zanimljivo, ovo što se nam ispričao, vrlo interesantno. I sada ta trka je interesantna i po tome što tu nema pomoći trenera. Znamo na atletskim stazama, na stadionima, trener je tu kod svakog kruga, može da vam da savjet kada da pojačate, kada da uđete u finiš i tako dalje. Ovde si sam u šumi i na toj dugoj stazi i sam odlučuješ, tako da... Jeste, kao što ste rekli, ovde ste bukvalno prepušteni sami sebi svojim mislima i ovde najveća borba se vodi sa samim sobom. Zato što u svakom trenutku hoćete da stanete, da odustanete, ali eto tu jačate tu vašu psihu i tu dokazujete sebi uopšte koliko ste jaki. A jedina razlika između ove trke na stazi je što na ovim trkama imate okretnice, verovatno na 2-3 mesta, tako da koje su i neophodne, čisto malo osveženja da podignete šećer i eto, to je razlika. Da. I sada glavna tema ovog tvojeg jutrošnjeg gostovanja jeste prestojeća promocija sporta 23. u Zubinom Potoku. Jeste, pa to je jedan dan koji se organizuje pod kroviteljstvom Evropske komisije, Evropskog savjeta i naziva se Be Active. I suština tog, a u našoj zemlji je pod organizacijom Saveza za rekreaciju i fitness, i suština tog dana jeste da se promoviše zdravlje i sport pre svega, zato što smo mi svesni da na starom kontinentu sport stagnira, a u nekim zemljama čak i opada. Tako da ljudi sve više vode neki sedatirani način života. Tako da eto, to je jedan način da promovišemo sport, da pokažemo njegove čari, koje su njegove dobrobiti, da se družimo pre svega i naravno bit će otvoren. Ovom prilikom bih želao da pozovem sve građane, nebitno koje su životne doba, da li su deca ili stariji, da dođu 23. u Zubinom Potoku. Bit će otvoreno za sve, besplatan trening. Tu poznaće se i sa čarima atletike, kraljicom sportova. I nadam se da ćemo se lepo družiti i zahvalio bih se vama koji ste odmah istrčali nam u susret i rekli da ćete sa zadovoljstvom da učestvujete sve u tome, tako da hvala i vama isto. Veoma rado i ovo je prilika da još jednom pozovemo sve ljubitelje rekreacije pre svega, neka ovo shvate kao rekreaciju, a naravno među mališanima koji se budu pojavili gore, naći će se možda neki novi Rifat Zilkić, Darko Radomirović, Jovan Dejanović. Jeste, eto, mi smo poznati po tome, tako da nadamo se. Kakva je situacija, imaš li otprilike informacije što se tiče zainteresovanosti, da li ste animirali škole i tako dalje? Pa znate kako, s obzirom na svu situaciju ovdje koja je kod nas, sada trenutno i nema toliko zainteresovane dece, ali se mi trudimo, stvarno i radimo i eto, baš kroz ovo gostovanje, kroz društvene mreže i sve to, da, iskoristit ćemo to na kraju krajeva, trudimo se da na neki način promovišemo naš sport i da ljudi, većina ljudi nije svesna uopšte kako je to lep sport i zdrav pre svega sport. Kako je to druženje? To je druženje, stvarno, ja uvek kažem, ne može da se uporedi ni s jednim drugim sportom. Zato što smo mi stvarno, prijateljstva koje se steknu u atletici ostaju bukvalno do kraja života. Tako da nadam se da će u budućnosti da se razvije mnogo više sport i da će biti mnogo više dece. I ne znam, možda da smo, na primjer, u Zubinom Potoku, možda bi gore bilo više dece, zbog uslova samih, zato što gore ima atletska staza ovdje kod nas i nema baš nekih uslova i zato deca više pribjegavaju nekim drugim sportovima, košarci, fudbalu, eto, zato što imaju bolje uslove, ali nadamo se da ćemo promijeniti to u budućnosti. Da. Biće tu prilika da vidimo značajna atletska imena. Dopomenemo još jednog Rifata Zilkića, Darka Radomirovića, legendu naše atletike Stevana Vulovića. Verovatno još nekog, da li planirate da pozovete nekog iz Atletskog saveza Srbije? Pa ne znamo još, ne verujem iskreno, ali kao što ste rekli, tu će biti dosta legendi. Darko Radomirović koji je učestvovao na olimpijskim igrama, ko ne zna, u Sidneju 2000. godine, koji je bio nekoliko puta prvog Balkana, koji je trenutno sada predsjednik Atletskog saveza Kosova i Metohije. Stevan Vulović je legendarni koji je
možda jedan od najboljih profesionalaca za kroseve, pre svega. Da. Bio je nekoliko puta prvog Balkana u krosu. Ima drugo najbolje vreme na 10.000 metara, 28.35, odmah nakon poznatog našeg Daneta Korice, tako da je stvarno jedan veliki as atletike naše, srpske. I moramo da napomenem da on danas ima 70 godina, ako nisam pogrešio gore-dole, ali i dan-danas trenira i skoro je baš ove godine Zimus je nastupio u dvorani i za svoje, naravno, za svoju generaciju i pobedio je u tim trkama, tako da, eto, bit će stvarno dosta poznatih ljudi sveta atletike, tako da će, eto, deca možda imati prilike da popričaju sa njima, da nauče nešto novo o samom sportu, da dobiju neke korisne savete, tako da radujemo se. Preduhitrio sam, baš sam hteo da navedem taj podatak za Stevana Vulovića, da i ovim godinama, nedavno smo razgovarali, svako jutro počinje u stvari trčanjem i to više kilometara, što je za njegove godine zaista impozantno. I evo da ga pozdravim ovom prilikom i njega i Darka i Rifata i sve. I da pozovemo ljude da dođu, mlade da učestvuju, starije da protrče nekoliko metara ili... Produžit će život Srbije, ništa drugo. I da uživaju jednom lepom sportskom danu. 23. ovaj mesec, stadion u Zubinom Potoku. Jovane, hvala ti na ovom jutrošnjem gostovanju i evo, i mi ćemo zajedno sa vama iskoristiti ove dane do 23. da promovišemo vašu akciju i da vam pomognemo da ona uspije. Hvala i vama na pozivu. Uvijek mi je zadovoljstvo gostovati kod vas i radujem se saradnje u budućnosti.